Evo, ovdje je neki construction, malo je sunce bilo, malo oblaka, malo ljudi. Navodno je trebalo da bude, da ne smijemo nigde, ali eto. O, snimam, evo, ne znam što radim, nego ovaj, slab je ovaj mikrofon, pa kao ajde, nešto. Nešto da uradim, a ne znam, idem kod mojih tamo, pa ćemo pred kišu nešto da smislim. Sve najbolje. Živimo za Srbiju. Wow!